Jovan Lučić, Bogu. Nikada se nisam na te bacio kamenom, niti u svome duhu tvoj sjaj odricao. I svoj put pređoh ceo sa tvojim znamenom, svugde sam tebe zvao i svuda klicao. I svi u stvari ti si u mene gledao, tvoj gromki glas sam čuo u morskom ćutanju. S bolom pred noge tvoje svakda se predao, samo za tvojim žiškom sledio putanju. A od tebe se nikada nisam odvajao, stoga i ne beh samac u dnu svih osama. Zbog tebe sam se kleo i zatekajao, kad padne gorko veče po gorskim kosama. U mašti sam ti bele svu crkve zidao i za molitve sam tvoje u zvona zvonio. Za tvoga blagog sina i ja sam ridao i đavola sam crnog s tvoj krsta gonio. A ti što sazda sunce i plod oranice, bio si samo slutnja, bolna i stravična, jer svaka istina duha znade za granice, jedina naša slutnja stoji bezgranična.